Slobodna zona, gospodine Kostiću, nastavlja sa svojim planiranim aktivnostima i upravo u skladu sa planovima. Vi ste se nedavno sastali sa privrednicima u Makedoniji. Evo da čujemo više detalja o tom sastanku i zbog čega je to važno za Slobodnu zonu Pirot. U Skoplju je formiran makedonsko-srpski poslovni forum koga je s jedne strane organizovala s naše Privredne komore Srbije. Mi smo tu učestvovali, naš cilj je bio da uspostavimo saradnju sa direktoratom za slobodne zone Makedonije, to smo i uspeli. Dogovorili smo se da u sledećem periodu u Beogradu potpišemo jedan memorandum o saradnji između direkcije slobodnih zona Makedonije i naše grupacije za slobodne zone pri Privrednoj komori Srbije. Naš cilj je da razmenjujemo iskustva, da na neki način učimo jedni od drugih. Makedonija ima jako dobar koncept slobodnih zona, ima poreske olakšice koje mi nemamo i upravo je to u smislu da pokušamo našoj vladi i Ministarstvu financija da ukažemo na to da bi dodatne poreske olakšice za nas dosta značile. S druge strane, mi imamo neke bolje pogodnosti nego što oni imaju iz oblasti načina rada sa korisnicima. Kod nas je to dosta fleksibilnije i bolje, tako da će i oni imati od nas nešto da na neki način pokupe neke znanje. To je otprilike bilo to, mi smo naš tu cilj ispunili, u isto vreme razgovarali i sa drugim kompanijama iz Makedonije, ali ne možemo se mi nadati jedni drugim i tražimo da direktne investicije, naročito strane, dolaze u naše zone. Vi često ističete da je neophodna podrška državi. Evo sada konkretno ovde kada kažete o poreskim olakšicama koje Makedonci imaju, u kojoj su meri one povoljnije nego što je to kod nas? U velikoj meri one imaju. Kod nas je 15% porez na dobit privrednih društava važi u slobodnim zonama, kod njih ne. Tako da mnoge kompanije koje su razmišljale da dođu u Srbiju, otišle su u njihove slobodne zone u Makedoniji. Tako da, a suština je da porez na dobit se odriče države tek kad neko pravi dobit. Tako da mi našim konceptom ne tražimo novac unapred. Mi kažemo, ako ta mera dovede nekog, obećanje da neće plaćati porez na dobit, on je već pre toga podigao objekat, počeo proizvodnju, radnici su primili plate, počeli su da ih troše u okruženju, PDV ide u budžet države i tek onda neko ne treba da plaća dobit. Mnogo su veći prihodi i kada tako se formiraju fabrike, one mnogo veći prihod donose u budžet Srbije nego kada se ona samo odrekne poreza na dobit. Jer u nekoliko prvih godina, verovatno, kompanije ne prave neki veliki dobit, a porez PDV koji će biti na potrošnju u okruženju, znači isplata koju radnici troše, automatski ulazi u budžet Srbije. Nedavno kada smo razgovarali o proširenju kapaciteta slobodne zone, prostornog proširenja, na tom planu šta ste do sada uradili? Pre svega mislim na rešavanje imovinsko-pravnih odnosa i u smislu izgradnje budućeg logističkog centra. Pa mi imamo u novom delu, znači naš logistički centar koji planiramo, skoro su dolazili državni sekretar za saobraćaj, građevinarstvo, gospodin Poledica koji je bio ovde sa tri direktora železnice. Dobili smo dva pisma podrške od železnice u kojima žele da s nama zajedno učestvuju u izgradnji logističkog terminala. To je jedan od naših projekata. Zemljište za to će biti otkupljeno od strane opštine, to je prvenstveno opštinski, to je gradski projekat, a posle pa mi u njemu učestvujemo kao logističari. Što se tiče nove lokacije za slobodnu zonu, mi ovde još malo imamo mesta, još nekoliko hektara, posle toga moramo da razmišljamo o nekoj novoj lokaciji. Mi se time bavimo, ispitujemo različite mogućnosti, pa vidjet ćemo. I samo da vas pitam i to, u tom prilikom boravka dva državna sekretarija predstavnika železnice, odjeknula je vest da će ove godine doći do radova na elektrifikaciji pruge. Da, oni su najavili da će biti početa elektrifikacije pruge Niš-Dimitrovgrad, tako da je to još jedna isto dobra vest na koridoru 10, da prestanemo se koriste ove lokomotive na fosilno gorivo. Pored ovoga, kada je reč o vašim aktivnostima ovde u preduzeću, odnosno u slobodnoj zoni, pre svega kao društveno odgovorna kompanija, šta tu možemo reći? Pa mi smo imali komisiju za sertifikaciju nagrade za društveno odgovorne kompanije koja dolaze od Privrednika Srbije. To je nagrada koja je godinama i veoma respektibilna, koja dodeljuje društveno odgovorne kompanijama.
imali smo na neki način to veoma lične sertifikacije za ISO standarde, veoma su zahtevi njihovi veliki. Mi smo imali celu komisiju to taj jedan dan, mislim da smo dobro odgovarali na postavljena pitanja i pokazali da smo društveno odgovorni, odgovorna kompanija. Društvena odgovornost kompanija ne podrazumeva samo neka donatorstva, ali često ljudi na to pomisle. Društvena odgovornost kompanija znači jedan ceo sistem, prvo društvena odgovornost prema uposlenim u kompaniji, pa odgovornost prema samoj kompaniji, a onda odgovornost prema ostalim u okruženju, prema kupcima, dobavljačima, svim onima s kojima se radi, a i prema društvenoj zajednici. Tako da je to jedan sistem ceo društvene odgovornosti kojim se gledaju sve aspekte i gledaju da li neka kompanija ispunjava sve te sisteme da bi mogla da dobije nagradu. Pa vidjet ćemo, nagrada će biti sredne godine dodeljivana. Tako da, u krajnjoj liniji nije najvažnije dobiti nagradu, najvažnije je proći kroz taj sistem i ispuniti te kriterijume koje ne rade, jer to u stvari podiže nivo kompanija. I to je i cilj same te načina na koji oni sertifikuju kompanije. Mi smo izabrani u našoj kategoriji između 7, 5 će ići na dodelu, jedan će dobiti nagradu. A u stvari, kad pogledate sve te kompanije, mora da prođu tu sertifikaciju i samim tim podižu nivo same kompanije. Da li smo već negde među nekim kompanijama koje su najpoznatije? Pa u svakom slučaju sva imena su poznata, ja ne mogu da kažem koje su druge, ali su sva imena veoma poznata.